se ne bih usuđivao da predvidim pobedu bilo koga, jer mislim da je neizvestnije nego ikad. A sasvim sam siguran, odnosno prilično sam siguran da nećemo biti u stanju da znamo ko je pobednik u neko skorije vreme, u smislu da nećemo znati sutra ko je pobednik, odnosno da će biti kontroverza oko toga ko je odneo pobedu. Moguće je da će pobedu proglasiti oba kandidata, moguće je da će pobedu proglasiti samo Donald Trump, ali mislim da će biti element neizvesnosti koji bi mogao da potraje sve do 14. decembra, odnosno dana kada se okuplja elektorski skup, elektorski savet da izabere svojim glasovima predsednika Amerike. A ima još jedna situacija koja nije za zanemariti, odnosno verovatnoća koja nije za zanemariti, a to je da zbog specifičnih okolnosti, specifične polarizacije koja je pratila ovaj izborni proces, najmanje jedna, a možda i više država ne bude u prilici, što zbog pravnih izazova, što zbog nekih drugih političkih prepreka, da izabere svoje elektore i pošalje ih na glasanje 14. decembra. A Ustav kaže da 14. decembra mora da se glasa. Ukoliko tog 14. decembra ni jedan od kandidata nema 270 glasova, tada 12. amandman američkog ustava predviđa izbore u predstavničkom domu za predsednika, a u senatu za potpredsednika Amerike, i to bi mogla biti izuzetno interesantna situacija koju inače ima pre senata.